Dobar dan i dobrodošli u Rašinu kuhinju. Danas za vas opet jedan restoranski interesantan recept. Spremat ćemo burger u testu. Inače, nema baš neki pisani trag ko je i na koji način pripremio i izmislio ovo jelo, ali ja nekako razmišljam, možda je ovo jelo u stvari nastalo kao neka, što ja volim da kažem, varijacija na temu čuvenog bifteka Wellington. Pripremali smo to, međutim ja sam tada to radio sa lisnatim testom, međutim danas ću da pripremim testo i da vidite na koji ću način to da uradim. Generalno je, naravno, priprema jednostavna, interesantna, a opet ono što mogu da garantujem da će oduševiti vaše goste. Prvo ćemo da krenemo u pripremu testa. Radit ćemo ono brzo testo, znate sigurno to kako se priprema. To je ono testo sa brašnom, jajima, praškom za pecivo i jogurt. Neko i uštipke sprema na taj način, to je ona brza varijanta. Pa da krenemo. Mesi. Vas ako mrzi da ovo radite, nemojte ni da pripremate ovaj burger. Spremite nešto drugo. Pokušavao sam da napravim sa lisnatim testom, bilo je to u redu, ali nije to. 2, 3, 4. Pa ćemo da dodamo prašak za pecivo. Pola praška za pecivo na ovu količinu brašna. So. Nemojte nikada štedite so kada pripremate testo. Znate da je testo, ako nije dovoljno slano, bezukusno. Malo šećera. Duplo manje nego soli. Sjedinimo mi ove stvačice. I jedno jaje. Ovo je ono brzo testo, narašće taman onoliko koliko treba. Dobro, ovdje imam negde oko 400 grama mlevene junetine. Nju ću samo ovako da izmešam i pravim onaj klasičan burger, bez začinjavanja. U stvari, kako to rade Amerikanci, grill tiganj, i onda samo okrenu s druge strane, malo soli, malo bibera, ali to je burger. A moram nešto da vam priznam i da vam kažem. Složit ćete se sa mnom. U redu burger, sve to okej. Ali ne diraj mi pljeskavicu, našu pljeskavicu, ne diraj mi ćevap. To je to. Sve je to nešto instant. Sam misli sad samilješ i odmah ideš, pečeš. Gde je tu fermentacija? Gde je tu ljubav? I ono, apsolutno, sa svim onim silnim prilozima, ne može da ne valja. Fermentacija za pljeskavicu je obavezna. Minimum 3 dana, a kod burgera kažu što je meso svežije, to je burger bolji. I nikako ne bi trebalo peći burger skroz. Obično bi trebalo da bude srednje pečeno. Evo ja ću sad jednu ovako pljeskavicu da napravim. U stvari, pljeskavicu. Neku loptu sam napravio. Jel da sam sada kao Sunđer Bob? Nemojte da vas prevari sad kao mislite ide ovaj burger u rernu pa neću baš skroz da ga ispečem. Verujte mi, on će malo vremena da provede u rerni, nekih 10 minuta. Samo testo da uhvati koricu. Tako da slobodno vi njega ispecite.
Osim ako ne volite srednje pečeno meso onako kako i treba da se konzumira. Ako volite on da bude onako življi, ovo je moment kada ćete ga skloniti sa vatre. Vidite, još uvek pruža otpor, kako stisne tako se vraća u prvobitnu formu. Ja ovo spremam za sebe, ja volim kad je on ovako pečen i to je to, sklanjam. Na radnu površinu, naravno, brašna malo. I sad ćemo jednostavno samo da ga razvučemo. Prvo ovako malo rukama koliko možete. I kad razvlačite testo nema potrebe da stiskate jako. Ovo testo je mekano i odlično za rad. Potrudite se da bude krug, ako može, ako ne može, može i pravogonik, pismo, šta hoćete može. Znate, u Rašinoj kuhinji postoje stvari koje moraju i od toga ne odstupamo. Sad, da li ćemo ovo ili ono, verujte mi, to je stvar ukusa. Pre nego što počnemo da pakujemo burger, proverimo samo da nam se slučajno testo nije zalepilo za radnu površinu. Idemo, prvo ćemo da dole da stavimo luk. Tako. Pa ćemo da stavimo paradajz. Pa ćemo da stavimo list sira. Pa idemo desi slaninica. Pa ćemo onda burger. Pa ćemo opet slaninu. I kačkavalje, u stvari možemo da ponovimo postupak. Sad ovo. I sad da ga spakujemo. Više tu načina može da bude. Možete jednostavno ga zatvorite pa da vam bude kao neka vreća, ili ćete jednostavno ovako kao ja. Da ga samo zatvorimo sa svih strana. Malo sam više stisnuo luk, ali nema veze. Ništa to ne smeta. Koc. I ide u rernu 10 do 15 minuta na maksimalnu temperaturu. Vidimo se za 10 minuta. Da vidimo šta se desilo posle 15 minuta. Zlatno-žuta boja sa svih strana. Da, izgleda kao neka lepinjica. Sad ćemo samo malo da sklonimo višak ovog brašna i da ga premažemo sa maslinovim uljem da se on to lepo zacakli. Kako to izgleda. Sad možemo preko ovog susama ili neku začinsku biljku, ali ne mora. Tako. Tu. Idemo sad. Trenutak istine. Pa, kako čovjek da ne bude srećan, vidi kako ovo lepo izgleda.
Vrućo, vrućo. Vrućo mi je sve. Ovako ćemo mi to. Pa sad unutra. Ajde malo samo ovako da rukole. Sad su ovo dekoracije. Taman da se malo prohladi da mogu što brže da ga pojedem. To. Ajde malo da pobacamo luka preko. Da to lepše izgleda. Eto ga. I još jednom samo ja da vidim. Kako sam ja ponosan kad mi ovako nešto ispadne perfektno. Probajte, opustite se i uživajte u kuvanju. I verujte mi, kad ste vi zadovoljni, baš vas briga da li neko drugi. To je to. Ovo je bila Rašina kuhinja. Znate gde ćete me naći. YouTube, Instagram, vidimo se.